Dobrodošli nazad u emisiju Sve u 16. Tema nedelje, nazvao sam je privatni muzeji, mada moja dva gosta bi mogli i razgovarat ćemo o mnogim još drugim temama. Imam zadovoljstvo Branka Conić i Lazar Šećerović, privatni muzej, dom Jevrema Grujića, je li tako? Ali i mnoge druge stvari kojima se bavite će biti današnja tema. Kako je to, Branka, da krenemo od tebe, pošto si ti operativno u tome, kako je to voditi danas u Beogradu, u Srbiji, u kojoj znamo da baš kultura nije uvek na prvom mestu, voditi privatan muzej koji nema stalni dotok nekih budžetskih para. Zvuči nerealno, ali tako? Zvuči utopijski i često. Pre svega, dobar dan, Roberte, tebi i tvojim gledalcima. Veliki pozdrav iz Doma Jevrema Grujića, iz tvog studija. Pa, kada smo pre 10 godina se odlučili, moj suprug i ja, zajedno sa Lazarom, na taj korak otvaranja privatnog muzeja, kada smo to rekli našim prijateljima, oni su nas sa čuđenjem slušali. To vam je kao kad kažete nekome da otvarate most ili da otvarate hidrocentralu, jer to je nešto što se ne otvara. Što se ne otvara, tako da i sami sebi nekako dugo nismo mogli to da objasnimo, ali znate šta, to je pre svega jedna velika ljubav, želja, strast. Da radite nešto što utiče na obrazovanje ljudi, a ja bih rekla i volim tu reč, na oplemenjivanje svakodnevice. Znate, to nije nešto za što smo se mi školovali. Ja sam diplomirani psiholog, moj suprug je reditelj i producent. Tako, bavite se nekim drugim zanimanjima. Bavimo se drugim poslovima, imamo naše karijere, ali nekako imali smo tu sreću i želju da sve ono naše znanje i iskustvo koje smo stekli tokom života primenimo u promociju srpske kulturne baštine. Što je u tom prostoru bilo pre muzeja? To je kuća iz 1896. godine, inače prvi zvanično zaštićeni spomenik kulture u Beogradu. Ima isti stepen zaštite kao spomenik kneza Mihajla. I ne znam da li znaš, ti sigurno znaš priču, ona je planirana da se ruši 60. godina i tada je kulturna javnost Beograda se pobunila i rekli su moramo zaštititi Dom Jevrema Grujića, istorijska kuća, spomenik kulture, dom, jedna od najlepših umetničkih kolekcija i rekli su pa kako kad nemamo Zavod za zaštitu spomenika kulture? Pa kaže ajde da ga napravimo. Tako je nastao, tako je napravljen, to znam. I tako je Zavod se osnovao, to je bila prva kuća koju je zaštitio, tako da jedno vreme taj prostor izdavan, to inače takođe bio dom prve diskoteke na Balkanu, koji će Lazar govoriti. Kada se moj suprug Alex Conić vratio iz Kanade, mi smo odlučili da krenemo sa procesom restauracije same kuće. Do tada se u kući živelo, ili? Tada se živelo, ali kuća stara 200 godina, uvek nešto treba da se promeni i zameni, ali to nije lako. To nije lako kada imate fasadu koju su slikali najveći majstori Evrope onoga doba, a sad treba da vi to ponovite. A kako je prva kolekcija napravljena? Kako je uopšte, koji predmeti su postojali? Pa to je još seže od Teodora Herbesa. Znači, od Teodora Herbesa, znači 2,5 veka. To nije nešto što je nastalo u jednom kratkom vremenskom periodu. Kolekciju su članovi porodice sakupljali 2,5 veka. Pre svega to je dom diplomata. Znači oni kako su službovali u različitim zemljama, oni su iz tih zemalja donosili umetničke predmete, nameštaj. Naravno, 90% umetničke kolekcije su dela domaćih slikara, najvećih naših slikara Uroša Predića, Paja Jovanovića, Steva Todorovića, koji su opet bili prijatelji porodice. Kako to sve sačuvano? Obično u ovakvim zemljama gde ima 100 ratova, konfiskacija, nacionalizacija, pa restitucija... Tu može i Lazar na tome da kaže sa velikim odricanjem. Reci nam, Lazare, kako ste to, u kojim podrumima ste to čuvali od svih raznih komunista, okupatora, oslobodioca? Pa uspeli smo ovo. Glavna su dva pitanja kada nam dolaze posetioci. Kako ste ovo sačuvali? Mi kažemo, jeste, to je najvažniji deo onoga svega. Jer svaka porodica koja je bila u našoj familiji, a mnoge su se ulile i došli smo danas do moga divnoga sestrića Aleka Conića i Branke i do mene. I to smo sačuvali. Najvažnije što smo sačuvali tu zbirku najčuvenijih srpskih slikara koji su u kući. Znači, tu je zbirka oružja iz prvog drugog srpskog ustanka, namještaj od 16. do 20. Mnogi umetnički predmeti. I onda smo želeli da ne budemo sebični, da ne budemo da to samo mi uživamo, već da otvorimo za javnost. To je zašto na jedan vrlo veliki odjek. Nije tačno da je propala ta srednja građanska klasa. Ne. Može najbolje da se vidi slika u našoj kući. Ti si više puta bio kod nas, vidio si na raznim svečanostima.
dolaze sve generacije, ali ono što nas najviše inspiriše i odušljava, to je što je ogroman broj mladih svih profesije. I kad ja razgovaram sa njima i kad ih pitam, volimo kulturu. Tako da mi imamo jednu misiju, mi smo neprofitna organizacija, znači naročito Branka i ja koja je direktorka, ja umetnički, mi radimo 20 časa sa jednim velikim oduševljenjem, sa jednom velikom ljubavlju. Imali ste nedavno neku kostimiranu tematsku turu posvećenu upravo u tom međuratnom Art Deco Beogradu, je li tako? Jeste, ali evo Branka će vam reći i programe koje imamo, recite, za Čajanku sa Kraljicom, koja je veliki uspeh. To su redovni programi. Mi se trudimo prosto da dođemo do naših posetilaca, da napravimo programe koji su njima zanimljivi, o kojima će posle pričati. Tako da nemamo samo vođenu turu gde pričamo o umetničkim delima, već, na primjer, imamo Čajanku sa Kraljicom Natalijom. Imamo glumicu, imamo i tortu, znači vi čujete o njenom životu, u isto vreme obiđete kolekciju, čujete o kući kad se to dešava u nekim određenim terminima? Svi programi se dešavaju jednomesečno. Imamo muzejski teatr. I recite, Branka, i pojavlja se glumica naša obučena. Jeste, Danina Moguel, koja je obučena. Zajedno smo sa najvećim stručnjacima rekreirali taj kostim koji je kraljica Natalija nosila na divnoj slici. U kojim godinama kraljice Natalije? Pa pred kraj, znači kada je drugovala sa Jelenom Grujić. Starija, znači, da. Da, kada je dolazila u posetu Jeleni Grujić. Kad je živala u Bijaricu, a dolazila u Beograd. I Sašu da vidi. I to je interesantna priča. Saša, kada je Jelena Grujić došla na posetu, u posetu kraljici Nataliji, mali budući kralj se igrao sa nekim igračkicama na podu i kraljica Natalija kaže, pa Saša, reci, dobar dan, gospođi Grujić. On se okrene i kaže, sutra, gospa Grujić, sutra. Da. To neke priče koje mi pričamo i našto je ostalo zabeleženo i to su te neke crtice iz porodičnog života koje mi prepričavamo našim posetiocima. Laza je malo čas rekao jednu rečenicu da građanska klasa beogradska nije izumrla i pored... Nigde nije, ni u Novom Sadu, ni u celoj Srbiji. To je ta... Pored višestrukih... To je ta mafijaška štampa koja to govori. Ali još jednu stvar... Pored višestrukih napora, moram reći istorijski da se to desi. Više je bilo, da kažem, raznih sistema i raznih pokušaja u društvu koji su išli na uništavanje građanske klase. Ona je možda bila malo potisnuta, ali evo sada ti kažem, potpuno jedna nova mala renesansa se. Druga stvar, jednu malu digresiju. Želim tebi da se zahvatim, ti koji si medijski mag. Pored toga što se baviš jako kulturom, ti si napravio nekoliko najlepših izložbi. Velika Iza u Domu vojske i sve. Napravio si od svih naših najznačajnijih slikara. Sa fotografima one... Ja ti molim da i da to sa tim nastaviš, zato što to je toliko važno za našu kulturu. Razgovarao sam sa Brankom, verovatno ćemo u budućnosti napraviti saradnju i sa vama. Tako da smo i mi pred samo otvaranje našeg muzeja imali spektakularnu izložbu. Branka je smislila božanstven naziv Skriveno blago doma Jevrema Grujića. Mi smo za mesec dana imali 28.500 posetilaca. Jedina posećenija izložba posle Drugog svjetskog bila je Van Gogha, ali to je naravno bilo na državnom nivou. Tako da, eto, mi nastavljamo u tom stilu. Nastavit ćemo razgovor da pogledamo sada filmski intro upravo na temu ove građanske klase. Šta će ti kuća, Jelena? Svaka kuća u kojoj su oni štala postaje. Oni smrde na strv, Jelena. Oni lopatom zatuku svoje ostarele očeve, a ti od njega tražiš da spasava Stavru. Oni guzicu brišu prstom pa o zid. Oni pevaju kao što vuci zavijaju, Jelena. Oni riču. Baške ne trebe. Šugu ne leče. Oni će za jednu šljivu ubiti, Jelena. Oni će ulice beogradske razorati zato što da ih posjećaju na zavičaj samo. Oni u crkvi prde. Oni se ishahljuju za trpezom. Oni jebu ovce, banditi. Zulukaferi, Jelena. Ovo je bila scena, naravno, iz filma Ubistvo s Predomišljajem Gorčinovog, gde vrlo često se koristi da oslika taj sukob građanskog Beograda i tih oslobodilaca koji su došli 44. i 45. Ti, naravno, nisi dovoljno star da bi se sećao toga, ali se sigurno sećaš raznih priča ljudi iz tvoje porodice i nekako se, kao da se ti napadi na tu građansku beogradsku klasu, figurativno napadi, a nekad i bukvalno, ponavljaju u cikličnim udarima. Kako je tvoja porodica preživela
ova vremena koja se u Selenićevom romanu To je jedno čudo opisuju. kako se desilo. Postale su dva sveta. Došlo je novi socijalizam, komunizam i tako dalje. A moji roditelji, moj mama i tata, moj teta i teča, oni su nam stvorili takav jedan ambijent u našoj kući, ljubavi, razumevanja. Sve su nam dozvoljeni. Oni su samo tražili da mi imamo dobar uspjeh. Mi smo bili odlični, naravno, u školi, a zato smo mogli sve drugo. I postala su dva sveta. Mi smo normalno išli u osnovnu školu, gimnaziju, studije, družili se sa svima, nikog nisam odvrali, ali u našoj kući je vladala jedna božanstvena atmosfera. I niste u školi se osjećali da ste drugačiji? Ne, u školi nismo se osjećali i to je posle možda bilo malo na fakultetu i tako dalje, te malo podeljenosti. I ja kad sam završio moje studije, onda me jedna gospođa koja je bila direktorka muzeja Vuka i Diustehre Lazo, molim vas, da li biste vi radili u kulturnoj rubrici politike? Pa naravno, naš najprestižniji list. Kad ona jadna posle nedelju dana dolazi, izvinite Lazo, meni su rekli, znaju da ste vrlo kulturni, obrazovani i da govorite 4 jezika, ali vi ste ispoznate građanske porodice. I to baš nije bio... Tako da ja nisam mogao da se zaposlim, ali bez obzira. Okrenuli smo se kulturi i ja sam, posle sam radio fest, bitev, prevođenje i tako dalje i sada se bavim aktivno kulturom i vrlo lepo sam prošao, ali sve zahvaljujući toj atmosferi i tom duhu koji je vladao u našoj kući i koji dan danas vlada i koji se nadam da si ti malo osetio kad dođeš kod nas. Znači, moguće. To je ono što često govorimo i u ovim današnjim vremenima, da kao sve to što se dešava s polja i na ulici i u medijima, na televiziji, da uništava porodice, da uništava međuljudski odnos. Znači, moguće je stvoriti svoj neki, kako Balašević kaže, svet, u pesmi Tvrđavicu će teže srušiti, je li tako? Mi smo za harmoniju, mi smo protiv tih podela, protiv tih mržnji, tih kritika i tako dalje. To sve nekako nam je strano. Ali vidimo da i sve više ljudi to prihvata. Naravno ovi mladi koji dolaze kod nas, koji su toliko sposobni, ove sve devojke kod nas koje svi završavaju fakultete sa 10, odmah upisuju mastere, znaju sve na ovim kompjuterima, govore perfektno engleski, neki drugi jezik. Tako da ja kažem, ta naša omladina je u stvari naša divna budućnost Srbije koja mora da se izađe u svemu u susret. Mi smo tu, onoliko koliko mi možemo, naš mali, taj dom, taj naš mali jedan svet, ali koji je otvoren ka svima. I ono što je najinteresantnije, kako smo napravili prodor u Evropu i u Aziju. Ali o tome će ti reći nešto Branka. Pre nego što nam to ispričaš, ovo iz Azije, gde je praktično najsvežnija vest, koliko je tebi pomoglo iskustvo rada u marketingu, znači u jednoj vrlo značajnoj agenciji, u vođenju ovakvog muzeja? Pa jako puno. Evo, muzej već postoji 10 godina i, Roberte, ti si iz medija. Mi jako dugo se bavimo kreiranjem sadržaja za medije. Ono što se nije desilo u medijima, što niste uspeli da pročitate ili vidite, to kao da se nije ni dogodilo. I znate, vrlo često kažu, pa eto, nema dovoljno kulturnih sadržaja u medijima. Ja bi situaciju obrnula. Mi koji se bavimo kulturom i koji kreiramo sadržaje, treba da ih kreiramo tako da budu zanimljivi medijima, da o njima što više pišu. I da pozivate ljude, bili su ovde vaše kolege na neki način, ali tako, Čarna iz Muzeja Vojvodine i Jelena Medaković iz Muzeja grada. I ja sam tačno rekao, imate upravnike i upravnice, češće upravnice, koji vas stalno zovu, koji vam kažu, Roberte, imamo ovo, dođi da vidiš ovo. I onda ja dođem, onda fotkam na društvenim mrežama, da kažem, super bi bilo, ovo je u konekciji sa francuskom, ne znam, Vlada Veličković, daj da sa francuskim ambasadorom pozovemo ambasadore da vide. I tako se, znači, inicijativa mora doći s vaše strane. Lopta je u našem terenu. Znači, mi smo ti koji kreiramo te sadržaje, u zavisnosti od toga kako ih kreiramo, mediji će pisati više ili manje. Znači, nije stvar u medijima, nego mediji su ti koji prenose to i pozivaju posetioce, kako mi volimo da kažemo, goste da dođu. Muzeji se danas takmiče za slobodno vreme ljudi. Slobodno vreme je najskuplje. Vi ako danas imate 2 ili 3 sata slobodnog vremena, vi birate da li ćete ići u bioskop, u pozorište, u park ili ćete ostati kući da čitate knjigu ili u muzej. Kad već dođete u muzej, ako već neko nam posveti svojih sat i po vremena, dragocenog vremena u danu, koji se nikad neće ponoviti, mi se trudimo da mu damo što više. On za tih sat vremena može da pogleda i predstavu, može da pogleda aktuelnu izložbu, može da čuje zanimljivosti o kući i o njenoj kolekciji i plus može da pojede tortu. Tako da, to je neki paket. Sva čula da uživaju. Sva čula. Koje je radno vreme, recimo, muzeja? Radno vreme je isto, pošto smo i mali muzej,
muzej. Znate, veliki sistemi koji naši muzeji fantastično rade i trude se, pogotovo u poslednje vreme, imaju sjajne programe, ali nije isto pomeriti jedan tanker, jednu veliku nacionalnu instituciju i mali, da kažemo, jedrilicu sa našim malim timom. Nekoliko zaposlenih. Mi smo vrlo fleksibilni, mi brzo donosimo odluke i u skladu sa tim se prilagođavamo. Znači, nama dolaze grupe u bilo koje vreme tokom nedelje, možemo da organizujemo posetu, ali zvanično radno vreme je uslovno rečeno, da kažemo, od četvrtka do subote za redovne, da kažemo, svakodnevne posete, ali tokom cele nedelje muzej radi. Namerno sam te to pitao ne kao neku servisnu informaciju koja je moguće naći na sajtu, nego ja, obilazeći Vojvodinu biciklom, obilazeći muzeje, sam kod nas često naišao na te sulude situacije da muzeji rade do 5, kad ljudi tek su slobodni posle posla. Ili ne rade vikendom, ili u takvim nekim stvarima da je kao kad da pogledam. Mi radimo do 8 uveče, tim danima koje sam pomenula, a naravno grupe su nam se javljale. Javila se grupa, naravno nije da mi to volimo, ali javila se jedna grupa turista, na primjer, i za Božić, i za 1. maj. Ne pozivam ljude da se javljaju tada, ali hoću da kažem, prilagođavamo se jer nama je važno. Mi smo privatni muzej, nama je stalo i drugim muzejima, naravno, ali prosto mi imamo taj pristup da... Deo ste asocijacije, članica ste Evropskog udruženja istorijskih kuća. Da. Koje su to, recimo? Šta bi moglo biti poznato još od kuća? To je sedište, naravno, kao mnoge institucije, ovo je sve u Briselu. Naravno, mi smo prvo bili posmatrači, a zatim smo postali punopravni članovi. Znači, ima od Evrope koja ima 55-6 država, ima svega 24 države, jedina od bivših jugoslovenskih republika, a od država istočnih tu je samo još Češka. Tako da oni jedan puta godišnje imaju te konklave. Mi smo pod njihovim... Je li Srbija još neko član? Molim? Je li Srbija još neko član te asocijacije? Ne, samo mi mora jedno udruženje po državi. A da li je neka kuća još u tom udruženju? Pa ima 10 kuća, 15 vrlo lepi. Ovde 4 su najvažnije. Karamatina kuća u Zemunu, ona je sredine 18. veka, Pavlovićevi, Veljkovićevi i mi. Druga jedna stvar koju sam teo da vam kažem, to je da imamo fantastičnu saradnju sa svim muzejima u Srbiji. Na prvom mestu sa Maticom, galerijom Matice Srpske, kojima smo za izložbu, kada je Novi Sad bio jedna od predstavnica kulture, mi pozemljivali slike iz kulture, a isto i oni nama. Sa galerijom Pavla Beljanskog, sa galerijom Milene Pavlović-Barojli u Požarevcu, sa galerijom Obrenovićeva u Gornjem Milanu, znači sa Pančevačkim muzejom. Imali smo izložbe u muzeju u Vrsu. Tako da mi pokrivamo celu Srbiju, a isto tako, evo sad ovo što sam već najavio, bili smo 2 puta u Parizu pre COVID i posle pozorišnog predstava, a trenutno je naša izložba u Parizu, jedna, druga u Branka. Izvoli Branka, da, vratila se nedavno. Pa evo, za ovih 10 godina, to je interesantno, baš ovu godinu, 10-godišnjicu, smo počeli sa 2 velike izložbe. Jedna je otvorena u Parizu početkom godine našeg velikog slikara Milića od Mačve, koga smo mi vratili, da kažemo, na velika vrata i ponovo ga predstavili publici na jedan drugačiji način. Moram da kažem da je izložba, ja sam je pogledao kod vas, bila zaista impresivna. Hvala puno. Takođe i parijska publika bila oduševljena. Zaista Milić je vratio se u Pariz jer je on dugo godina i radio i stvarao i trebao i da ostane, ali ipak odlučio se da se vrati u Srbiju. I druga velikanka srpske kulture koja je trenutno aktuelna kod nas u muzeju, ali jedan deo smo predstavili u Pekingu. Tako da prvi put, to je sad. To je otvoreno pre nedelju dana, još uvek može. Ako neko od gledalaca je slučajno tamo, možete da vidite i u Beogradu, ali ako baš želite, možete i u Kini. U našem kulturnom centru te 2 izložbe su realizovane u saradnji sa Ministarstvom kulture i zaista imamo divne utiske. Malo pre sam ti rekla, svako ko je došao od kineskih posetilaca pročitao od A do Š sve što smo mi tamo predstavili i rado su razgovarali sa nama i postavljali nam pitanja. Tako da nam je zaista srce puno da predstavimo znamenite žene iz naše istorije celom svetu. Na vašoj izložbi kod vas, Milića od Mačve, zapamtio sam i često sam citirao onaj citat koji ste isprintali na zidu, mislim da je bio Mome Kapora. Mome Kapora. Jel' tako? Ako bi Srbi ikada izumrli, mogli bi se rekonstruisati po Milićevim... Da, bravo. To je božanstveno. To je božanstveno i to sam citirao sam Radošu Bajiću ovde, pošto sam rekao da je on taj neki arhetip tog Srbina, ali tako da bi ta veštačka inteligencija napravila nekog poput njega. Mislim da su jako važne takve stvari, da pristup izložbama ne bude
da ne kažem banalan kakav je bio pred 30-40 godina. Ovo je slika, ovo je potpis po sliku, ja ćao. Ali tebi da se zahvalimo, doveo se nam mnoge interesantne osobe iz kulture koji su sad naši stalni posetioci, znači ti kako si u vrhu našeg društva, zbog toga smo ti jako zahvalni i nastavljamo dalje sa tim. Pa ne, ja se trudim zaista, ne samo kada ste vi u pitanju, ali vi ste zaista imali toliko kvalitetnog sadržaja da kad god sam mogao nekome da pohvalim nešto, rekao sam dođi ovde. Ima još jedan značajan deo, da kažem, pre svega tvog života, Lazare, koji se ne tiče ni ovoga što danas radiš, ni onoga što je bila tvoja porodica, jel tako, za vreme Obrenovića, pa Karađorđevića, pa između dva rata, ali ćemo o tome kada pogledamo rezultate ankete. Molim režiju da nam da rezultate ankete. Postavili smo pitanje na društvenim mrežama LinkedIn i X kada je Beograd najviše bio svetski grad. Između dva rata, kaže 16%. Između 1960. i 1980. 43%. Između 80. godina, kaže 14%. I danas, kaže 27%. Šta bi ti, Lazare, sa tvojim životnim iskustvom odgovorio? Beograd ovako. Beograd je uvek, bez obzira na režime, bio i ostao jedna velika, ne evropska, nego svetska metropola kulture. Sve najsadržanije, sve najkvalitetnije dolazilo od uvek. Dolazile su pozorišne trupe, engleske, francuske, baletske trupe, svi pijanisti. Jedan od prvih dirigovanja ovde imao Zubin Mehta, koji dan danas dolazi, voli Srbiju, učestvuje u nekoliko Prošle nedelje sam snimao emisiju sa direktorkom iz programskom direktorkom iz Beogradske filharmonije, koja mi je objasnila zašto Zubin Mehta samo u Beograd dolazi. Najveći pisci, Graham Greene, Jean-Paul Sartre, sve to dolazilo u Beograd. Pijanisti, čelisti, znači sve ono najkvalitetnije. A što misliš da su ljudi odgovorili u najvećoj meri i to verovatno ljudi koji možda čak nisu bili rođeni? Ima raznih, ljudi možda ne znaju. Beograd je bio proglašen između dva svetska rata malim Parizom. To je, ne može se dobiti veći kompliment od toga. U Knez Mihajlo ti si imao parijske radnje, tamo si mogao da kupiš garderobu. Josefina Becker je apsolutno je to sve. Međutim, ja mislim da je danas jedino što žalim, pošto je to bilo na državnom nivou, te velike pozorišne trupe, ali srećom imamo Bitev, ali sve ovo ostalo, premijera filma u Njujorku, sutradan je kod nas, tek posle London, Pariz, Rim i tako dalje. Znači, Beograd prati sve tokove i dobe. A što misliš da su baš rekli 60-ih i 70-ih? 60. godine, to je najznačajnija decenija druge polovine 20. veka. Po raznim stvarima. Već malo smo se oslobodili od rata i tako dalje. Dolazi jedna nova, mala renesansa u ekonomskom smiru, tehnološkom, kulturnom otvaranju. Završava se rat u Vijetnamu. Kod nas se odjedan put počinje rock da izlazi na scenu, ovi visovi, vokalno-instrumentalni sad. Musical otvara Kosa, se fest, Bitev. Broadwaya dolazi prvo u Beograd, ili tako? Kosa. Snimaju se koprodukcije ogromne i tako da. Ja učestvujem u tome, tako da sada spremamo jedan novi ciklus predavanja Lude 60. godine. Vidiš, nisam to znao, ali zaista... Ti si tačno naveo na to. Divno. Pa Zvonko Maković je postavio, ja mislim, u Muzeju za umjetnost i obrt u Zagrebu izložbu 60. da li u Hrvatskoj ili u Jugoslaviji, ali 60 naravno u Jugoslaviji, pošto je bila zajednička država i mora da kažem da je vrlo zanimljivo. Evo, to može biti i neki povod za saradnju. Nije više ta izložba, ali sigurno postoji negde, tako da možete napravite saradnju. Naravno, kad odete u, ne znam, lobije hotela poput Metropola, vi vidite ko je sve dolazi u Beograd 60-ih, 70-ih. Mislim da je otud ovaj odgovor ljudi koji su na društvenim mrežama i koji verovatno ili nisu bili rođeni tamo, ali su čuli. Prosto su čuli i nekako ta decenija i 80-te su, je li tako, sigurno bile... 80-te po modi isto, po načinu života, to je neko oslobođenje, muzika, film. Najbolji, da kažem, filmovi. Ono što ljudi kad pričaju o tebi vezuju za 60-te, to je naravno prva diskoteka u Jugoslaviji. Da li u Beogradu ili u Jugoslaviji? Na Balkanu. U Jugoslaviji. Na Balkanu. Evo ovako da ti kažem. U Grčkoj je verovatno bilo. Ne, nije u Grčkoj. Ne, na celom Balkanu od Trsta do Vladivostoka.
To je jedno čudo, ta diskoteka, stvarno jedan sa tim rogovatnom jezikom sociološko-kulturološki fenomen. Pre toga su postale diskoteke samo London, Pariz i Milano. I onda se otvara naša diskoteka. I to je naravno bio talk of the town, što kažem, svi su o tome pričali mesecima, otvaranje je bilo spektakularno. Kako si došao uopšte na ideju to da radiš? To je jedan naš prijatelj koji je studirao u Parizu, koji je studirao kameru i želeo me, kad se vratio, on je rekao, voleo bi da otvori. Ispalo je da je podrum naše kuće Doma Jevrema kao da je projektovan za velika sala gde se igra, mala sala pored gde je dižokej, ovde se sedi, šanki i tako dalje. I to je bila prvorazredna. Međutim, diskoteka... To je 67. 67 na strašne otpore javnosti. Sem 2-3 članka u novinama, svi su napadali. Danas vama... Šta su pisali u člancima? Jedno od sedišta Cije. Tu se snimaju špijunski filmovi. Jedan novinar je video jedan par koji se poljubio u obraz. To je bilo strašno. Bukvalno kao u balkanskom špijunu sede. Onda su dolazile ludačke zabrane. Zabrana može da se igra, ali ne može muzika. Možemo i tako da. I onda je diskoteka opstala jedno malo više od godinu dana. I na kraju je zasedao Vrhovni savet odbrane, generali iz svih socijalističkih republika. Doneli su zaključak da diskoteka mora da se zatvori, da ne bi kvarila naprednu socijalističku omladinu. I koliko je ona dugo trajala? Godinu, 14 meseci. Ali je zato ostala kultna, jedina i tako dalje. Mi pričamo o Sretenskom, nije možda za poređenje, ali me podsjeća, Sretenski ustav je bio jedan od najliberalnijih ustava Evrope, trajao je jako kratko, tako par nedelja ili meseci, a ovo isto, ali svi su zapamtili. Kako se diskoteka zvala? Sada se o diskoteci svuda uči na političkim naukama, na istoriji, na sociologiji, na psihologiji. Došli su mi studenti sa istorije umetnosti, 5 devojka, 1 mladić. Sa profesorom smo se dogovorili da napravimo film sa vama o diskoteci Nematerijalna baština. A opet može jedan zanimljiv detalj da ti bi od 12 intervjua koje dajem za štampane i televizijske medije, 11,5 je o diskoteci. Kako se ona zvala? Samo diskoteka, ali pošto nije imala jedna jedina. A je li imala ono kao kod Laze Šećera? I onda su u gradu prozvali kod Laze Šećera, eto. Ali ono što je zanimljivo, Savet odbrane Vojska Srbije je zabranila diskoteku 60. godina, a onda 50. godina kasnije. Naša prva izložba, i tako i mi u stvari pokrećemo muzej tom famoznom izložbom u Domu Vojske, koja je bila 2 godine pre otvaranja, gde smo prvi put predstavili restauriranu kolekciju, znači u galeriji Doma Vojske, na poziv Doma Vojske. I to je bilo ono čuveno što je Laza rekao. Znači, te iste vojske koje nekoliko decenija pre toga ukinula diskoteku. I ne samo da je tada predstavljena naša kolekcija, već i izložba o diskoteci. Tako da, eto, kako se vreme menja, ali to je sve ta lepota istorije i naše baštine koju zaista treba ljudi da znaju. I mislim da je jako važno što ste otvoreni, što niste usmereni, da kažem, samo na jedno, nego spajate stvari iz današnjeg vremena, ideološki možda često različite. Ljudi su danas opterećeni ideologijom i sad neće ako im Milić po mačvi ideološki nije. Recimo, ja mogu da kažem da se ja sad, kad mi neko pitao da li se slažem s nekim njegovim intervjuima i izjavama, ja bih rekao ne, naravno, ali ne mogu, nije tema, ali ja ne mogu da se ne oduševim i imao sam tu sreću da radimo intervju koleginica Goca i ja u onoj kuli vetrova gore, žao mi je što to nije danas neki... Pa možda, biće prilike. To su stvarno jedinstvene građevine, pre svega, zato što je Milić studirao paralelno, to znaš, i arhitekturu i likovnu umetnost, i on kao slikar je zaista jedna od najavangardnijih pojava u našoj istoriji, to je sigurno. I da kažem, autentičnijih, originalnijih, jer imate stvari koje liče jedne na druge ili neko je podržavao nekoga. Apsolutno, on ne liči ni na koga i preteče brojnih. On je bio naš Dali. Oni Dali su u stvari drugovali i trebalo da dođe do tog susreta u Beogradu, ali eto, nažalost, Dali je bio u tom trenutku bolestan, tako da je on srpski Dali. Ali eto, nažalost, mnogo više znamo o Daliju nego o Miliću od Mačve, tako da je ova naša izložba zaista bila prilika da se predstavi njegovo stvaralaštvo, to smo radili plan da ide još negde izložba? Vidjet ćemo, interesovanje postoji. To su dela iz raznih kolekcija? Dela pre svega iz porodične kolekcije. Mi smo sarađivali sa porodicom, odnosno sa 3 ćerke Milića od Mačve, sa Jelenom, Simonidom i Teodorom, a onda iz privatnih kolekcija. Ima jako puno privatnih kolekcija
kolekcionara koji obožavaju Milića i jako se studiozno bave njegovim delom i životom. Tako da, verovatno će biti. Možemo da spomenemo i kulturnu baštinu. Mnogi ne znaju, misle to je nešto staro, neko stvar. Jeste, baština ono što je stvoreno, ali je baština ovo što sad radimo. Svi mi učestvujemo, svi mi u novoj srpskoj baštini dajemo svoj doprinos. Ja svim ovim mladima objašnjavam, znači vi ste tu, svaki u svom domenu, u svojoj profesiji. To je jedan proces koji traje, koji ide, koji teče. Tako da mi ne živimo u prošlosti, mi sve ono što je najlepše iz prošlosti, kao što sam rekao, iz materijalne i nematerijalne baštine prikazujemo, ponekad je nematerijalna mnogo značajnija, živimo svesni sadašnjeg trenutka sa jednom optimističkom vizijom budućnosti. Ono što možda ljudi ne znaju kada si rekao da je njen suprug tvoj, je li tako, sestrić, koja je tu uopšte porodična geneza od Grujića kao ovamo? Ja, vrlo je komplikovano. Nikako nismo uradili, moramo na jednoj tabli da imamo rodostaj. Jer tu se toliko familija uliva, razumeš, i sad smo došli do Aleka, mog divnog sestrića, do Branke i do mene. Tako da tu je puno bilo tih porodica. Niko od nas nije bio nikakav bogataš, niko nije bio kolekcionar, nego su svi... Niko nije bio plemić u smislu to kao... A ne, imali smo titule. Je bio grof, i Slavko Grujić, sin Jevrema Grujića, je imao titulu sera. Od britanskog kralja je dobio titulu sera, tako da... Tako da, eto, imamo i to. Ali prvi naš Teodor Herbes, koji je studirao i doktorirao prava u Padovi, najstarijem italijanskom univerzitetu, on je tamo upoznao jednog mladog aristokratu koji ga je pozvao i on je stupio u današnjoj Moldaviji, daleko je u Kišinjevu. On je proveo 20 godina. Onda ga je naš veličanstveni knjaz Miloš pozvao da bi svi obrazovani Srbi pomogli u usponu u Srbiji. On je došao pre toga... Koje je to bilo? Koje je to vreme bilo? 1823. On je te godine otišao u Petrograd i car mu je dao titulu grofa kavalira. Tako da mi smo dobijeli i od ruskih smo dobijeli titule. To je interesantno. Knjaz Miloš, kako je bio mudar, jedan interesantan vladar, on je doznao nekako, zamisli u to vreme, kako ti saznaš da u Kišinjevu ima jedan Srbin finansijski stručnjak. On je to nekako saznao. Nije bilo medija društvenih mreža. Da je Teodor Herbes postavio to na Instagram, pa knjaz Miloš video. U svakom slučaju on je poslao jedno pismo njemu i pozvao ga da dođe u Srbiju, da stupi u Miloševu službu. Teodor Herbes prihvata to kao veliki patriota, vraća se u Srbiju i sada oni su njemu pripremili jednu kuću i kaže, gospodine Herbes, da vas vodimo u dvor koji vam je pripremio Miloš. Kaže, a ne. Kaže, vodite me pravo pred knjaza. On je svoje bogatstvo doneo na 9 mazgi. Kaže, vodite me pravo pred knjaza da vidi sa čime stupam u njegovu službu, da ne kaže posle da sam to kod njega pljačkom stekao. Imovinska karta, prva. Da, se kaže veliki nauk da vidi sa čime sam došao. Tako da Herbezi su prva, da kažemo, porodica, posle njih je došao Jevrem Grujić, odnosno njihova usvojena ćerka se venčala za Jevrema Grujića. To su sve bili onako, da kažemo, neugovoreni brakovi, ali prosto Teodor Herbez je čuo za Jevrema Grujića i prosto upoznali su se njegova poćerka sa Jevremom, napravili divan brak, imali su 10 dece. Nažalost, potomci su samo od najstarije ćerke Stane, svi mi sledeće loze, tu su porodice Ćurčić, Šećerović, Naumović, Conić, tako da ima nekoliko Milojević. Zašto? Zato što se u stvari nasleđivanje išlo po ženskoj liniji. Zato su različita prezimena. Ti znaš da smo mi 2021. pokrenuli projekat Dvorci Srbije zaštita kulturne baštine. Još je Maja Gojković bila ministarka kulture i posle je došlo... Popisano je koliko ima? 124. 118 dvoraca i dvorova na teritoriji Srbije. A koliko je ostalo u privatnom vlasništvu? Evo, sad ću ti sve reći. Taj projekat je krenuo zaista jako lepo. Prvo smo popisali dvorce, onda smo razvrstali po vlasničkoj strukturi državno, znači razne vrste državnog, država Srbija, pokrajina Vojvodina, opština, ta i ta, pod restitucijom, znači ono što je između, i privatno. Privatno je ne više trenutno od 10%, nažalost, i otprilike taj procenat se odražava i na stanje dvoraca
kako je. Nažalost, moram da kažem, čak i ovaj dvorac Fantas koji je sad vraćen Matici Srpskoj po restitucionoj odluci je u očajnom stanju. 21. je zatvoren. Eto, samo za 4... Kako za opština ima taj divan dvorac? Šta je teško da se obnovi jedan dvorac? To nisu ogromni dvorci. Sad ću da ti kažem, 21. kada je kompanija MK Grupa izlazila odatle, nije bilo, oni su samo gazdovali dvorcem, a nije bio u njihovom vlasništvu, pošto je bio pod restitucionim zahtevom. Oni su rekli, mi ne želimo više da ulažemo u nešto što sutra će vam neko uzeti. I rekli su, mi izlazimo 1. marta. Matica Srpska rekla, nama to još uvijek nije vraćeno, ni mi nećemo da ulažemo, nije se ne tiče. Opština Bečej je rekla, na čijoj teritoriji se nalaze, ni mi nećemo da ulažemo, jer to nije nikad ni bilo naše. I svi su se razmakli, onda smo mi preko te radne grupe pokrenuli inicijativu da bar ostane obezbeđenje. Sad vi znate šta znači građevina. Građevinu kad ne održavaš, privatnu kuću kad ne održavaš 2-3 godine, krov počne da prokišnjava sve. Kamali da napustiš. Nažalost, moram da kažem, 80% dvoraca je u jako lošem stanju, većina je na teritoriji Vojvodine. Ali izvini, čuli smo da je pretprošla ministra francuske kulture govorila o tome da hoće jedan broj dvoraca Francuzi da poprave. Pa, evo, to se radi na tome, to aktuelno. To ste čuli od mene, da, ja sam te godine kada smo taj projekat pokrenuli, tada je bio ambasador Falconi, odneo sam u projekat, i on je rekao, super, ja ću ovo da prosledim u Pariz mojima. Kada je ministarka Gojković bila u Parizu sledeće godine, sama ministarka kulture je rekla, mi smo dobili iz naše ambasade u Beogradu ovaj projekat, mi želimo da pomognemo. Poslaćemo vam eksperte i pomoćemo da nađete sredstva Evropske unije. Došao je drugi talas korone, treći talas, eksperti su nešto bili, otišli, ministarka je otišla na drugu funkciju, sadašnji ministar nije pokazao neko veliko interesovanje i sa svim tim se stalo, građevine propadaju. Ja sam prošle nedelje vozio bicikl u Banatu, ima fenomenalan dvorac Bisingen u Vlajkovcu. Pratimo, da, sve što ti objavljuješ. Taj je divan, taj je divan. Taj dvorci, ja kažem, su odlični za snimanje filmova. Znači, sad, evo, recimo, ima dvorac Šulhov tamo koji je privatno vlasništvo, kao i vaša kuća, i koji je lepo održavan. To su dvorci u kojima možete da snimate melodrame, neke ljubavne priče. Imate ovaj dvorac Bisingen, koji je on je poluraspadnut i on je, recimo, zvali su me iz Adrenalina, pa sam im preporučio da za seriju Besa u drugoj sezoni tamo snimaju onaj štek gde Milan Marić... Vršac je bogat, neka ga obnovi. Jesi video, čuo sam da je divan dvorac Lazarević. Dvorac, a pored drugi dvorac gde je samo balska dvorana. Ja ću ti reći da je jedan od najvećih dvoraca, dvorac Karačonji u Novom Miloševu, pored Novog Bečeja. Tu je bilo i hemijska firma i fontana ispred i sve. Pa kako ne mogu sami građani da se dogovore? Neko je otvorio, 81. došao na ideju da tamo otvori hemijsku fabriku i danas u Balskoj dvorani, sad si je podsjetio, stoje cisterne sa kiselinom još iz tog perioda. Fabrika je zatvorena 2000. godine. U tom dvorcu, dakle, Bisingen je bila ta scena, a ovaj dvorac Špicerov, za koji ste verovatno isto čuli u Beočinu. Da, Špicer, Beočin. Da, njega je gradio arhitekta isti koji je radio Peštanski parlament. Znači, ono remek delo sa pticom Turul, skulpturom gore, on je za horor filmove. On je bukvalno za horor filmove. I ovo sam ti želeo da ti postavim kao pitanje. Često se kaže, ok, i da nađemo sredstva i da obnovimo sve te dvorce, šta je feasibility studija, šta je njihova budući korištenje. Ne mogu svi ni da budu muzeji, neće sad neko ići zapucati se u Vlajkovac zbog toga, neki možda mogu da budu hoteli, neki mogu da budu restorani, neki mogu da budu... Može da bude muzička škola, može da bude biblioteka, svaka opština i svako selo da ima jedan divan, najlepši objekat o kome će da brine. Da čujem vaše, kakve biste vi ideje kada bi vas neko sutra pozvao iz vlade? Imam 1000 ideja. Ja bih prvo išao da pomognem da se svi ti dvorci onog momenta kad se uzradi struja i voda, što je najvažnije, da se obnove, da se okreće i sa divnim minimalnim sredstvima, da se oni nameste za bilo koju od ovih svrha. Da li će biti vrtić, da li će biti škola, da li će biti muzička škola, da li će baletska, da bude za razne funkcije, možda biti svečana dvorana za venčanja. Znači, to potpuno svi ti dvorci mogu da ožive. Postoji dvorac Karačonji Marcibanji u Kameničkom parku,
maltene u centru Novog Sada, u Sremskoj Kamenici, ogroman dvorac u vrlo lepom stanju, znači samo išaran grafitima. On je trenutno u vlasništvu grada, znači jasna je vlasnička struktura, nije nikakva restitucija, ali u njemu se nalaze 2 kancelarije Voda Vojvodine. Potreban je jedan telefonski poziv između pokrajine i grada, da se te kancelarije isele bilo gde dalje i da se dvorac uz minimalno ulaganje pretvori, ja kažem, samo sala za venčanje. U centru Novog Sada. 5 godina unapred bi svi termini bili izdati jer bi svi želeli da se venčaju u dvorcu, u parku, kao u Central Parku. Apsolutno. Do tog poziva nije došlo, iako ja ovo pričam već 50. put. Ja pristajem sa mojim da budem volonter, da pomognem ako sam u nekom tojem odboru, u komisiji i to sve, da radim za to, da se što pre to podaje da se... I zamisli sada jedna božanstvena tura. Dođu turisti u Beograd, idu Vršac, Zrenjanin, Pančevo, Subotica, Novi Sad, Sremski, naprave turu, svuda prenoće ili ne prenoće ili 2 dvora. To je nešto božanstveno. Nije ništa novo to u svetu. A zašto mi to ne bi imali? Eto. To je nešto, to je ozbiljan posao, pod jedan. Ti, Roberte, si iz industrije, znaš kako to sve izgleda i šta to podrazumeva. To se zove menadžment u kulturi. Mora da postoji jedna kompanija, to na primjer u Francuskoj ima, mora da postoji jedna kompanija, agencija, kako god da je nazovemo, sa svojim ljudima iz različitih delatnosti, ekspertima, koji se time bave. Znači, nijedan muzej, nijedan kulturni centar ne može da se izdržava samo od jedne stvari. Od prodaje karta, od umetničke kolekcije, od izložbe. Znači, morate da imate čitav splet. Znači, ne na našim prostorima gde su te cene vrlo niske. Ne može nigde. Nijedan muzej u svetu se ne izdržava od karata. Nego projekti, fondacije, humanitarne večere. Tako da je to jedan splet od 50, minimum 50, ne jedna, ne dve, ne 5, nego 50 različitih aktivnosti koji treba da se osmisle u jednom prostoru. Od izdavanja prostora, od događaja, promocije kompanija, izložbi, koncerata, fotografisanja, snimanja filmova. Znači, to je jedan splet, a neko prosto time treba da se bavi. Jer je to ozbiljan posao. To ne može jedan pojedinac, to prosto mora jedan organizovana grupa eksperata koji tačno znaju šta rade, o promociji da ne govorim. Znači, vi to sve da uradite, to vam je 50%. Drugih 50%, da bi to bilo uspešno, je kako to promovišete, plasirate, predstavljate publici koja treba da dođe. Je li tako? I internacionalna i domaća. Drago mi je da imam istomišljenike u ovom projektu koji možda će ljudima delovati utopijski i ja znam da objekti su u pitanju, znači nije nematerijalna baština, raspašće se, srušće se. Apsolutno, ako imamo jednu izložbu putujuću, ona može da ima u nekom od tih, recimo, 10, 12, 15, jednu divnu izložbu, da ide Milena Pavlović Barili. Mi u našoj kući imamo i pozorišne predstave. Mi smo pozorište u kući. Znači imamo večeras divnu predstavu, 2 dame i veliki rat, Prvi svetski rat, igraju Vjera Mujović i Marija Bergam, a imamo drugu predstavu nedelju i srdačno te pozivamo, recite koja je predstava. Predstava je posvećena Coco Chanel. Opet jedna žena je avangarda. Je od Rada Đuričin, to je Vjerina predstava. Ona je napisala i tekst i igrala je prvo Vjera i Rada više od 5 godina. Igrali su preko 200 puta tu predstavu, a sada je jedna mlada glumica Staša Milovanović, tako da predstava nastavlja da živi. Sad se Vjera pomerila, je li tako? Vjera je uzela Radinu ulogu, odnosno to je Coco Chanel u ogledalu. U poznim godinama mlađa i starija, koje komuniciraju jedna sa drugom. Tako da Vjera sad igra Radinu ulogu, a Staša igra Vjerinu nekada. Želim vam puno sreće u svemu onome što radite i da proširite ta svoja iskustva i znanja i pomognete ako treba, evo još nekima, a treba koliko smo videli i pozivam naše gledalce naravno da uživaju u vašim programima. Hvala puno, Roberte, na podršci koji nam godinama. Hvala na pozivu i molim te da nastaviš sa tvojim kulturnim delatnostima. Trudit ću se koliko budem mogao. Hvala i našim gledalcima što su nas, verujem, pažljivo slušali. Vidimo se za 7 dana u emisiji Sve u 16 na televiziji K1.